jutro, dobar dan, dobrodošli, vredni radni pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore, dobro. Dobro, ovaj, kako si mi ti, brat? E, dobro je. Lijepo, skoro pa prelijepo. A bliži se ljeto, bliže se lijepo vrijeme, uskoro će i raspust. A, treba ocjene završiti. Jel jedno čekaš raspust? Jedno čekam raspust, ja uvijek volim raspust i to je nekako, ne znam, navikli smo se to još od malena kada smo krenuli, da, u periodu kada je raspust, nekako je mozak opušten i čak i oko tim trenucima možda nešto čak i radimo i sve to, ali nekako si ti pod manjim stresom u odnosu na ostali period godine, tako da a svima želim srećan uskoro početak raspusta. Živa raspust! Uživajte u ovo maju. Čekaj, kako to sad su mature, jeli? Da, mature. Jesi dobro, brat? A što si to radio? Ne znam, nije. Da bi mogao da... Aha. Hvala ti. Ovo mi znači. Da, sad su mature, počele su uliko. Inače, aha, ja ove godine proslavim 10 godina mature. 10? Da. E, ali, moramo ja da pustimo... Ja sam to slavi u maju, brat. Kao kad se proslavi, a kod nas je u julu. Pa dobro, tad ste nešto završili, šta? Pa da, ne usvijem će da će biti u maju kao kad je bila matura. Tad su organizovali samo. Pa da. Mislio si kao da će biti istog tog dana. Pa ne mora istoga, kao kraj maja. I kraj maja je početak juna, tako su mature. Kad smo, da vidite šta su danas mature. Hoćemo? Znači imamo jedan interesantan klip. Zašto ovo pušta? Da bih se setio da ti kažem da sam baš hteo da zovemo u goste Ljubu Pantović. I evo, snimile su jedan interesantan klip. Vidiš, 4 generacije, lepa priča. Čestitamo, lepo izgledaju. Moramo da zovemo Ljubu, moramo da zovemo Aleksandru i sreo sam skoro Karadžorđa. I njega isto da zovemo. Kaže čovjek, zovite kad hoćete. Eto, ali vidi, Ljuba je baka, djevojčica koja ima, znači koje godine je rođena? Ne, brate, stvarno nisam. Da, dobro, ali eto, 12, 11, 13 godina nisam vidio koje godine je rođena, tako da svaka čast. Super priča. Danas je ponedeljak, znatno laganiji nego inače, ne znam zašto, ali tako je. Ekipa je juče išla na venčanje. Ne, ekipa je juče išla na venčanje naše koleginice i mogu vam reći, dobro izgledaju, ali kako im je iznutra, vidim samo po njihovom, po njihovoj želji što jedno čekaju da odu kući da spavaju. Kako je bilo, brate? Super, bilo je prelijepo, bilo je stvarno dobro. Izđipali smo se, što bi rekli. Aha. Uživali smo se. Ti si imao priliku da upoznaš Evicu Redžepovu? Da, Evica Redžepova je bila tu. To inače, ona je porijeklom iz Kolumbije, to je da li majke ili otac, ne znam kojoj je, a jednim dijelom je i Makedonka, tako da je tu radi kod nas. Pominjali smo je, da. I imao sam priliku i čast da plešem sa tom Makedonkom Kolumbinkom, tako da eto, baš lijepo iskustvo, eto, možda posle podijelimo sa vama taj snimak da vidite kako to izgleda, kako je izgledalo zapravo na veselju, ali lijepo je to, znaš, onda sa nekim s kim radiš, onda vidiš te ljude u nekom drugom izdanju i tako se bolje upoznate. I posle toga morate biti dobri da nećete, jer imate jedno drugo u šaci, što bi rekli. A je li tako bilo, a? Pa. Ima i toga, jeli? To je tako uvijek. I zato ti pozivaš sve ljude sa kojima radiš na žurku, jer kao, dođi. Te vidim i u tom izdanju, onda više nema tajni, sve drugo je lakše. Brate, pa šta se desilo, moraš da mi ispričaš sad. Ne mogu sad. Ne možeš sad, jel? Pa kako ako kažem sad tebi, da, i možda još neko čuje, vidi. Svi čuti, a? Ne moraju svi, ali njih dvojica su ovdje, i plus u režiji, i oni su me suzvučili. To. Ajde da vidimo, hoćeš da pogledamo ovih, rekli smo ovako. Ajde, ja mislim da su storije samo sa svadbe, tako da... Bilo je baš lepo da vidimo... Mislim, ovo sve radimo, čestitamo Olji i mladoženji, neka je sa srećom. Ovo kad je tagovala ova Anastasija, ja sam pomislio da ti ženiš. Pa ja sam to rekao Anastasiji, ja rekao, kogod da vidi ovo, pomislit će da je moja svadba. Tako je i bilo, brati, ja rekao, Matrijo, pomoć ovo. I srećom, ako je kodlo da snima do kraja, vidi da sam vam ih snima, znači. Ako je kodlo ovaj početak, rekao, brati. E, i sada ovaj trenutak, aha, dobro, evo, tu je ekipa. Mutni od Dunava, veliki pozdrav za sve koji su i dalje na nogama. I pustit ćemo, jel ovaj moment, aha, evo ovdje je bilo stajanje na noge, tako reći. Imamo jednog čovjeka koji je izvan, da ne misle ljudi da su... Evo i Anastasija, večeras pratite nju u emisiji, bitno za druga od 20 časova. Sjajni gosti. Da, ima specijalno gostovanje. Šta je pokazano? Hoćeš vode, brate, nije u nešto... Si dobro, brate. Sam to je.
Dobro. Gde je ovo sa Usnijom? E, podržavam Real i sve koji podržavaju. E, evo ga. Evo, Usnije, evo je. Usnije Redžepova. Evica Redžepova. Evica Redžepova. To ti to. Inače, sjajna pevačica. Pa da, ali nisam znao da je sjajna igračica. Jednom priliku, pa mislim kako, pored toliko veselja koje je uveličala svojim prisustvom i svojim lokalnim sposobnostima, morala je naučiti ponešto i o igri, jeli? Hvala. Pa ćemo nekada morati da je pozovemo u goste u ovom izdanju da dođe da nam, što se kaže, zaigra i zapeva. Izrazila ona želju, rekla da nas prati, da voli da gleda našu emisiju. Meni je mnogo milo, majke ti. Ozmi. I rekla prvom prilikom kad bude mogla doći će i mi ćemo je sa zadovoljstvom ugostiti. Evo čekaj, imamo o čemu da pričamo sa njom jer ona je, ako se ja pročitao tačan podatak, imala preko 60 djece. Tako da eto, to je svaka čast. 72! 72? Evo, zna kolega. Zna kolega, tačan podatak. On isto poreklo iz Makedonije, pa je ovaj... Svaka je čast. Svaka je čast. A rekord da je žena rodila, to sam skoro vidio. Najviše djece, šta misliš koji je broj? Da je jedna žena rodila. 109. A ne, 300, pa evo izračunaj 100 da je trudna po 9 mjeseci, znači koliko je živjela 900 godina. A možda je rađala, brate, ono, samo trojke. Pa jes, rađala i trojke. 59 je... 59? 59, to je rekord. Majke. Zabilježeno sad. Gde je to, u nekom plemenu tamo? Pa, e, ne znam. Kao i okalu djelica. Ne. Ne znam, a vjerovatno je tamo, znaš kao, a vjerovatno je krenula na vrijeme, ali opet 59, to je vrste, svaka čast. To ti si stalno trudan, ono, nikad nije... Znaš 59 trudan. Ona nije imala trenutak u životu da nije bila trudna. Da. Ona je uvijek bila trudna. Kad je pitaju koje dijete voliš najviše, onoga, kako se zove... Kao rođendane, kad je razumeš ono kako su joj godine odmicale, znaš, ono, djeca drže svećice, onda ono, ima ih dovoljno, brate. Šta si poslao ovo? E, pa danas dobili smo neke poklone iz Njemačke, je li tako? Pa ovo je jedno rješenje, ovo sam vidio, tako da sam ukrao, nije naša fora, ovo sam ukrao, vidio sam na Instagramu. Aha. Kaže, Njemci imaju rješenje za sve anti-shopping tablete, napokon ćemo izdržati sa platom do kraja mjeseca. A vidiš anti-shopping. Vidim da piše anti-shopping, ne mogu da skoro, ne verujem da je to, a to je tačno. Pa ne znam baš dobro njemački, ali... Ali dobra fora, oni to ti prodaju kao anti-shopping tableta. Ti kupuješ anti-shopping tableta. Ali sam siguran, što više kupuješ ovih tableta, to ćeš manje kupovati neke druge stvari. Tako je, tako da navucite se na anti-shopping tablete i kupujte samo njih. Bitno je kako usmiriš ovaj... Svoj novac i energiju, bravo, svaka čast, Nemcima uvek se... Imamo još jedan poklon iz Njemačke. Da. Eto, ovih dana smo dobri s Njemcima. Još jedan poklon iz Njemačke. Stigla nam je kutica bombona od naših vjernih fanova i ja sam obećao jednom čovjeku da će on prvi da proba i on će prvi da proba, pa ćemo onda... Njemačeš prvo da daš? Hoću, zato što sam rekao, neću da onaj... Ajde. Ali moraš da snimiš, samo kako... Molim, sajam, zalogaj, brate, kada se ti se snimao više puta, no ja. Ajde, moj se... Neki čovjek je tu sad... Evo, dobro ga otvori. Kako miriše. Aj, molim te. Ajde, brate. A zalog, ajde, jedan sam. Ajde, uzmi se neko. Seko, uđi još... Pa, stvarno, da je neko drugi shvatio. Pa ti nemaš čega da se stidi. Au, au. Ja, ne znam, ima čak da se igra, brate. Bravo. Moram ti pokazat. Pogledaj. I koja ti ispadne, tu moraš da uzmiš. Super. Da, ti zavrtiš. Ostavi to za naše gosta, onda posle nećemo sada. Ti zavrtiš, znači zavrtiš ovo. Vama ćemo reći, ali našem gostu nećemo. U stvari, našim gostima nećemo reći. Ove bombonice imaju nevjerovatne ukuse i to smo dobili iz Beča stiglo, jel? Da, jest. Hoću da im pročitam neke od njih. Pa ajde neke ukuse, čisto da kažemo ljudima šta ćemo nuditi našim gostima. Da budete upućeni. Znači, ovo će naši gosti da probaju. Jedan od ukusa je prljavi zadah. Super. I to ćemo tačno znati ko se ne bude mrštio ništa, znamo da ne pere zube. Da, recimo. Imamo prljave čarape. I to ćemo isto znati. Ko bude rekao prljave čarape, znaćemo da ima prljave čarape. Jer taj brat ih je prineo, znaš ono, to jutro mogu još danas. Pokvareno jaje, jetra i luk. Šta je sting bug? Kako? Sting? Sting bug. Sting bug? Bug, pa da. Da vidim, pa komara sam kješ, šta je neka... Smrdi buba. Kao možda da, možda smrdi buba. Smrdi buba. Dobro. Ajde pojedemo po jedno, brzo. Sad? Da, da, odmah. A ne, aj kad dođe gost, pa ćemo igrati zajedno. Ti i ja, brate, po jednu, ajde. Ali kad dođe gost, igramo zajedno, zavrtimo i mi.
Znaš, da on ne bude mu ništa sumljivo. Brate... Ako nas ne gleda sad, baš će biti loša. Da mu ne bude ništa sumljivo. Ne mogu da vidi kada odigramo. Interesantni ukus, igrat ćemo se. I reći ćemo da treba da pogodi, neka ovo samo vidi, da treba da pogodi koji je ukus, od čega je ovdje ima, da li je kiwi, da li je, pošto izgledaju kao da su takvi, a nisu takvi. Eto, sad žao što nisi probao. E, otićemo, hoćeš na jednu pjesmicu da odemo? Hoću, brate. Otićemo jednu pjesmicu, najavit ćemo vam, pa ja kad bi ti rekao želju, onda bi stalno slušao Leon Tisto, tako da... Ajmo, onda da čujemo opet Sajfera, Jalo i Bubu. Ona, još ću da kažem da... Ej, imao si Milija, si rekao. A ne taj, ne taj Mili. Ali dobro je ova Tino Minu, ali dobro, ajde. Nisam čuo. A ne taj Mili. Zapravo, pjesma se zove Mili. A? Ništa. Hoću onaj da kažem ljudima da ću imati gosta danas, naš kolega koji je kada je krenuo sa nama, nije bio na ovom nivou na kojem je danas. Danas je krenulo, ne danas, nego prije mjesec dana, oni su najavili to kod nas u emisiji, krenula nova era Pink RS-a i oni su svi dobili, možemo reći, svoje emisije ili svoje podcaste. Čemu je bliže to, emisije ili podcast, ne znam? Brate, emisije. Podcastić. Pa podcast, sve je to danas, pa nema tu razlike. Da, sve to isto, nema, sve se prepo... Evo, mi sad što radimo, ti je podcast. Da. Dva lika ne znaju, ili znaju nešto, ili ne znaju ništa i pričaju o nečemu. Da, mi smo zapravo i radili podcast kad podcasta nije bilo, a nismo znali da radimo podcast, a sad znamo šta radimo. U suštini imat ćete priliku da vidite i segmente neke njegove emisije. E, dobra je emisija, brate, i dobro je gošću izabrao za sam start, pričao je sa Jovanom Jeremić. I drugi gost je njegov dobar, sad ja ne znamo će li on da otkriva, to ćemo ga pitati kad on dođe, čuli smo ko je. Da. Ali eto, o tom potom više priče kad dođe kolega. U svakom slučaju, do kraja ove emisije sigurno ćete saznati koje poze voli Jovana Jeremić. Za početak. I gdje najviše voli da vodi ljubav. Eto, dovoljno razloga da ostanete ovdje. Čovjek koji je sproveo u delo ovaj intervju i koji je i saznao odgovore, bit će sa nama u studiju, komentarisat ćemo i ostale stvari. Poslušat ćemo jednu pesmu, kratke reklame, vraćamo se u studio i onda lagana priča. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli ponovo. Kratke reklame, iza nas jedna pesma koja nas razgaljuje i tera na, ovaj, jeli... Bludi nemoral. Nije na emociji, to je jedna emocija. Isključivo me na emocije radi, brate. Ovo kad setim se stare bake, kad slušam ovu pesmu, kako je, ovaj, kako me je dočekivala kad sam bio mali, kad odem tamo. Taj zalazak sunca i to pred praznike jedno... i to sve što spominju, meni da. Je to nekako najemotivnije nešto što... Jest. Jedna od emotivnijih pjesma koja je danas izašla, što svakako nisam očekivao da će izaći u ovom vijeku tako jedna emotivna pjesma. Stvarno, prosto pjesma koju jednostavno možeš da slušaš. Doduše, njihova baka je bila u Zjenicu, naša nije, ali ti možda se povežeš kao, nije da. Bitno gdje ti je baka. Dobro, spomenu i Zjenice, tako da je to okej. Pa dobro, pa imali šta ljepšeno kad te baka duše, pogleda pa, Zjenicama svojim i ti, mjesto. Ono, ti tek tada osjetiš. Toplim očima koje mirišu na musaku. Evo dobro. Dva, možda tri Candy Panda i u ovom trenutku u studiju jedan čovjek, jedan genijalac. Suba eminencija, prosto osoba na koju se ugledamo i osoba kojoj se divimo kada god dođe ovdje. On nas edukuje, informiše, razgali, nasmeje, uživamo u njegovom društvu, a sada je ovdje dobrim povodom da ga pitamo kako je bilo razgovarati sa kraljicom Šera. I kakav je osjećaj biti centar i reprezentativac i Crvene zvezde i reprezentacije Srbije, Nikola Žigić, ovog popodneva sa nama. Dobro jutro, dobro nam došao! Bolje vas našla, dobro da. Dobro sam, hvala na pisanju. Koji ti najdraži go? Hvala ti. Prvi sam, brate. Hvala ti. Sreći rođendan. Sreći rođendan. I to javno, i hvala ti. I treća sreća, sad ko ti treći čestita, to ti je... To je to. A kada će ti rođendan dobiti? Do verovanja kažem. Pa sudeći po prvoj dvojici... Treći, kakav bude. Daleko ću ja da dogoram. Tako je, brate moj. E, čestitamo ti, brate, na svemu. Ono, pričali smo dugo kad si dolazio kod nas u emisije, najavljivali smo, nismo htjeli previše ni da pričamo i ovo i ono. Yes. Sada, konačno, imamo jeli, epizodu i imamo prve utiske koji su se slegli. Mi smo malo prije tu sedeli kao većali da li je emisija ili podcast. Kako bi ti to okarakterisao? Pa, znaš šta, možda bi ga negdje okarakterisao i kao podcast s obzirom na kako funkcioniše, kako je koncept zamišljen, ali opet bi kao neku kratku emisiju jer je kratkog formata, kratko traje, pa sad nešto između, ako se nađe neki naziv, možda nije problem. Kako god da ga nazvao, dobro je da je krenulo, ja sam prezadovoljan, s obzirom da je prva emisija i komentari su... Šta kaže Ujna?
Ko? Ujda. Sigurno je zvala neka Ujda da kaže, a bravo, dobro si. Nije, nisu zvale Ujde, zvale su babe. Babe, ovo je da, tako da, ja stvarno sam prezadovoljan i oko mene ljudi su zadovoljni. Može to još će da se radi, tako da... Carski. Imaš u planu naredne... Kako ne. Mi smo čuli da imaš snimljenu jednu emisiju, čak smo čuli sa kim sad, ne znamo ćeš. Hoćeš nam otkriti? Hoćeš nam otkriti? Pa ne. Neć? Ne mogu. Ja, vi znate da bi ja progovorio i na... Ali ne mogu, ne znam. Mi znam. Kad smo kod toga, mi bismo voljeli da te potrebi. Nećeš, pa nećeš. To ste i prošli put pokušali da mi volite. Brate, ali ovo je... Ne, ne, ovo su i mi ćemo. I mi ćemo. Ne, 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 ne moraš, ti ako želiš, ti je ekstaz. Ne može, vidi. Ti kad zoveš gosta u emisiju kod tebe, on ti kaže, neću intimna pitanja. Kako neću intimna pitanja, gdje se tako emisija zove? Ova emisija se zove dva, možda tri, znači povećiš... Ovo se zove intimne bombonice. Da, povećiš dva, možda tri bombona, igramo zajedno sa tobom, ja ćemo i mi. Nije ni jedan ljut, to ti mogu obećati. Ni jedan, ako bude koji ljut, ti... Vidi kako je slatko ovako prstićem, udariš i deti stane taj pojaš. I treba da pogodiš koji je to zapravo ukus, jer nisu ona ukusa koja je boja. Može da te, ajde. Ne, ja ću s vama... Dajmo da... Igramo, samo dajmo da zavrti, ali samo zavrti, dajmo odmah da zavrti, nemoj da mi nam tu nešto gleda. Ti ćeš mu dodati bombon, ne znam šta, zavrti, nemoj da švercaš, nemoj da gledaš, samo zavrti. Nemoj da mi gledaš, ti samo zavrti. I on mora da zavrti, ajde. Nemoj me nervirat. Ajde, zavrti, ajde. Da vidim, Kendi, šta mi ispalo? Pa između dva je... E, nemoj ti da mi kriviš, šta ću da mi dao. Okreni mi da vidim. Između dva je. Okreni mi da vidim koja je bombona, druže. To je crvena boja bombone. Ili ova. Pa ne znam, između ova dva je. Hoćeš da ponoviš ili da ti mi zabremo jedno od ova dva? Da vidim šta ćeš ti da mi biti. Ne znam, pa imaš dva ukusa. Ovaj, kako se zove, breskva i tutti frutti. Šta ti je milije? Evo, izaberi. Ne, pa ova... Ne, obiđu odmah. Ma koji god hoćeš izaberi sve jedne, kad je tako dobro. Kaže breskva. Znaš što miriš? Ja, ona splačena. Daj mu breskva. Šta mi ulaga? Breskvi, co ćeš? A ne, sad ćemo mene da... Evo. Daj, brat, sada pojde. Odna usta nema, nemoj da miriš. Da pogodiš, da pogodiš koji ukus. Ajde. Da pogodiš koji ukus. Koji ukus? Ovo je breskva. Breskva. A kao breskva, ali zapravo smrljivi zadar. Ali ukus smo majke mi. Bajte. Pa eto. Pomiriš li ovu kesu bombona? Ne, ne pa da mi napali. Voli da se ljubi ujutru kad se ustane tek na sve zadar. Pomiriš li majke? Ovo je ukusno, što je najgore. Ajde, zavrti nama po jednu. Sad nas je lozio što ću ja. Aj, ti ćemo zavrći pa šta ispalo. Ajde, šta je ispalo? A ti si dobio tu ti prvi. Da vidi kako izgleda ta. Prljeve čarape. Super. A evo ja ću... Uf, majko ti. Ja sam dobio... Ova kesa smrdi na prljeve čarape. A zeleni, brate, šta je zeleni? Bugijar. Sline si dobio. Jebika. Daj ti. Zeleni, ajde, uzmi zeleni jedno. Ja, meni je ovo lepo, Bože, meni je ovo lepo. Ali mislim da je ovaj dobar, nego da je pokupio ukusa od drugih. Ma samo kesa smrdi. Neko je pre nego što je zatvorio ovu kesu u nju, pustio gas. Ajde, još po jednom da pravo. Nemoj, molim pa, te. Pa dva, nemoj. Ajde, možda bude samo više sreće. Evo. Ajde ponovim, ne, nemoj isto da pravo što je ajde, na opačke da zvrti. E, ta delo je... Šta je povraćka neka? Pa. Sad ćemo da vidimo. Ajmo ovu, tu, pa, drugu. Evo, dajmo ovu. Daj mi, daj šta da... Ne, ovo je već probao, ovo je već probao. Nije, pa nije, bravo, nije ovo. Jesam. Nisi, ovu ti. Nisi, bre, druga. Jedna yes, boja yes, mi je bila u ruci. Ovo je pič, druga boja treba. Ovo je pič. Daj mi u ruku, života ti. Ja. Šta ti je, piše pasta za zube. Aha, to piše. Evo, tu pasta. Ne. Kakav je ukus? On je što kisao. Povraćaj. Ajde, zavrti. Pa ti si ovdje da me vrtiš. Tebi se sviđalo. Ja, on je što bi kisalo. Da li to dao? Nikola. Eto, ne malo kisalo. Malo smo se razgalili. Po bombonicu, čisto da ne bude, ti ništa nismo dali. Premio tamo u lavar. Reci nam. Ne, to je ne. Malo ćemo da pričamo i ovim stvarima koje su se izdešavali, nadam se da si pratio. Ti si na odmoru, trenutno. Šalim se, ja sam naravno. Trenutno si ovo. Puh, šta je bilo? Daj žvake ovom, brate. Daj lavor, kakve žvake. Pa ne treba ti lavor, već si probao probačku.
Uvijek maj. Tako da... Daj onda i kašiku. Ovo je proizvod jedan... Koji ćemo mi da uvozimo i preprodamo. Sigurno. Jer zašto ne želi, zašto, ko ne želi da proba bombonu povrčke. Sa ukusom povrčke? Pa, brate, moje dobro, ne postoji ništa jače. To ti je kao ako odeš negde, a ne napiješ se, a želiš da pričaš kao da si se napio kao materi. I dalje. Što znači, aftertaste nije loš. Aftertaste je sjajan. Pres je. Potom mi dođe da... Prelep. Sada džipnem. Daj, stavim tu da se poslužim. Šta se radi na estradi, brate? E, radi se, ima svega. Svi su izbacili neke albume. Yes. Sve, sve, sve je bilo. Era album, era razvoda, pa era albuma. Kako era ovaj danas? Era je u bolnicu, bravo. Era je, daj da ga zovemo čoveče, čovjek operišu. Sad ga operišu, brate. Sad ovog trenutka. E, pa tamo je pisalo za 10 minuta operacije, prije smo ulazili u emisiju. Gdje će ga sad zvati? Zamisli, javite se, panda, ne mogu. To je operišu. Pa ne bi me čudilo, znaš. Era, kakav je ludak, on bi bukvalno, čekaj da vidite, posto bi selfie era bi ono, znaš. Ali eto, mi smo u zeru, podrška, želimo yes, se brzo oporavi što prije dođe kod nas da nastavi da sprdaš, ali i sve ostalo. Da. Šta ima pored Ere Ojdanić? Novi albumi, mnoge. A što su objavljači zajedno? E pa, ne znam, sigurno nije planski, mislim kao, zašto bi neko planski izbacio album zajedno sa nekim. No. Ovo, vjerojatno je tako neke, nešto se poklopilo, pa kao imaju pesme dobre, pa su ih pustili svi u nekom razdoblju od mjesec dana, svi. Koji je tebi najbolji? Jutri. Znaš šta, pa ne bi mi vjerovali kao bi vam rekao koji mi se najviše sviđa. Jelena Tomašević. Ali i pored svih živih albuma, Jelena Tomašević. Vidiš da je snimila, pjesmu posle Nuna Ney, ti kažeš nije. Molim. Ako ja, molim te, pričaj mi o albumu Jelena Tomašević. Aj, ljubite tvoj brat. Šta ti se tu najviše dopada? Pa, prvo mi se dopada zato što je nije mnogo odstupila od sebe onoga od što je ona. Stila koji neguje. I što ona peva i što radi već godinama unazad. A opet je novije, noviji je zvuk, tako da je uklopila sebe u nešto novije i to mi se najviše sviđa. Je li ima neka pesma koja se istakla? Pa ima Iskrena, tako je se zove album. Jer ona jeste iskrena, mislim. Pa uvek je bila. Uvek je bila. Ruke druge žene, imaš Suncokreti. To stoji. Sunco Q. Kako? Sunco Q. Evo, ruke. Evo, pogledaj, dve pesme koje sam ja rekao tebi izlaze prve dve. Bravo. Iskrena i Ruke druge žene. Sad ćemo da pustimo, moramo da pogledamo. A Postelja od Irisa? Pa ne, moram baš da... Ali to nije nova pesma. Ne znam, evo piše... Kako nije nova, piše prije... A koliko albuma je Jelena Tomašević izdala, brate? E, ne znam. Ne znam, majke. Nemoj da te čuje Jelena Tomašević. Nemoj da te čuje Jelena Tomašević. Jel bi radio sa Jelenom Tomašević intimna pitanja, brate? Što da ne, to bi bilo zanimljivo. Šta bi je pitao, brate? Jel bi pitao nešto? Jel ona s Bosančićem? Jes. Eto, to je već jedno intimno pitanje. Jel bi je pitao, brate, da li Bosančić malo gleda sa strane? Što da ne? Bija? Što ne bi pitao? Da li šara i to? Kako? Da li šara? Da li vara? Šta misliš? Ne verujem ja. Iskreno ne verujem, zato što mi delo tako. Ali gle, ako ćemo tako, delovali su i Toni i Dragana stvarno. Da. Pa došlo Dragana. Ne verujem, ne verujem. Nekako bi Bosančić mi imao, brate, šire vidike oni, ono. Ne verujem da je on u tom fazonu. Šire vidike. Pa da, njega ne interesuje, brate. Ali možda ne vara ni Toni. Mi nismo vidjeli challenge. Ne, ali kažem kao deluj mi kao skladan par, pa kao delovali su mi skladno i ovi. Dobro, možeš nju pitati, ona će ti uvijek odgovoriti jer ona je iskrena. Ajde, poslušamo pesmu Jelena Tomašević, molim vas, mnogo mi interesuje. Samo da učitao ovaj premium nalog, vi zumirajte Nikolu. I da makne ove reklame. Da. Nikolu zumira da mu bude neprijatno dok učitam. Nikolu, molim. Nikolu, ovo je Nikola. Nikolu. Jedan od nas dvije nije Nikola. Tamo je Nikola. Čekaj, vlaki. Toliko je. E, sad, idu, iskreno. Idemo zoom. Zoom na nos. Zoom na Nikolu, pa iskreno. Daleko su tvoje želje sad od moga srca i teški su ovi sati, pa mi duša puca, nemam ja snage da greške ponavljam. Samo sa živu glavu spašavam. Ja sam pustila.
to je to, ali izgleda se u režiji se dopala pesma, pa, naravno, mi se dopala. Jedna opuštena, lagana priča, letnja, topla, vibe, dobar, jedva čekam na radiju ovo da zagrbi. Kako si, bre? A stvarno će ovo da zagrbi na radiju, brate, ja znam, ja ti to govorim. Vidi, jedan naš kolega vozi u takav auto, onaj s puštnim krovom, ja bi volio da imam, puštiš krov, staviš sviđer, pojačaš ovo do daske. Ali jeste, ja bih to i radio da imam tu mogućnost. Ali voziš, što se zove 20 nasa, svi ti ono, pozdravio ti. Ti ne čuješ od Jelena Tomašević, ne čuješ. Kolega, što vam bih gleda? Prova. Ne smijem reći kako se zove, zato što je radio i na ovoj pjesmi, ne mogu je drugo. Radio i na ovoj pjesmi. Si bavio tom. E, dobro. Dobra priča. E, Nikola, priča vam se dešao na estradi. Pa, generalno, pored tih kao albuma, oni su negde... Sad je to najispraćenije, ti albumi i ta čudesa, ovo ostalo... Pa što sad ovo? Ali je stvarno kao da su svi dogovarali. Mislim, dobra, ide lepo. Ali svi su bupnuli, brate. U nedelju dana izašlo 7 albuma. Ja ne znam niko šta je, razumeš me? Šta sad? Razumem te, ne znam. Ništa nisam ni čuo, brate. Pa, iskreno nisam ni ja pola čuo, jer kao ne mogu stvarno da... To treba sedneš onda jedan dan i kao puštaj samo pesme da bih čuo. A Pejo Acović kakav je? Eto, na primjer, njega nisam čuo. Ništa nije? Ni jednu pesmu nisam čuo. Da. Da sam ušao i kliknuo da sam čuo, niti mi je negde iskočila nešto. Iskakala mi najviše Teodora Džahverović iz Frižidera. Koja je ti jedna najbolja pesma? Borbena? Dobro, šta se ja sad ovde... Da. Ima ona Christian Grey. Da. To je isto dobro. Ima. Kad je izbacilo ono to? Album, prošle nedelje. Prošle nedelje, jeli? Jeste, da. E, spominjali smo Ivana Bosičića, oduševio se kao nikada. Oduševio se kao nikada. Nikola Robić otkrio šta je Ivan Bosičić uradio za njega. Eto, kao da smo znali, čoveče. Niko nije znao da su toliko bliski. Da, zapravo... se naš obično ti kako ti kažem obično se prijateljstva sklapaju na estradi kao pevač pevačem i kao pevači su za glumci i zato je niko mislim niko nije znao wow, bilo je kao Ivan Bosančić i Nikola Rokvić da ali svakako ali Ivan Bosančić je pjevač isto evo šta da, kaže on prva prvenstveno je glumac da ali pazi ovo sad e sad da li on iskren kao njegova žena koja je iskrena I da li je on iskreno došao ili on sad glumi? Kud spomenu Jelenu Tomašević i album Iskreno. Što pa Iskreno? Da mi je lep. Iskreno, brate. Kaže od meni za Iskreno. Ali vidi, njoj je lako, njoj je postelja od Irisa i ona ko ne miriše na Iris, on zna ona da je bio neku drugu postelju. Zna da nije iskrena priča. Da. Kako miriše Iris? Pa, imaš tu ti je ta crna bombonica uzmi. To je Iris. Ima ljudi koji zbog bratske ljubavi izdvoje vreme, polete, slete kao rajske ptice, donesu milost, radost i potvrdu da čovjek bez čovjeka ne može. Moj brat Ivan Bosičić mi oplemeni srce. Hvala ti do večnosti. Ovo je možda neki značajan trenutak. Meni se dopada ovaj gest. Zato što je sada lepo, sigurno je sada lepo pričati s Nikolom. I zato smo mi zvali tebe, jer ne znamo nijednog drugog Nikolu. Što Tako da ti si najbrže što smo Nikoli Rogović. Da, brat. Molim te, samo budi iskren. Ti si nešto što je novo finger. Da, da. A vidi ovo, znaš što sam još razmislio. Postoji još jedno najveće prijateljstvo za sad četio. Aha. Kad je, kako se zove, milioner iz Amerike. Slike sa ženama, sve to. Brada. Kako se zove čovjek? Dan Bilzerijan. E, Dan ili Dan Bilzerijan, kako god. On je bio na Svetom Stefanu. Dobro. Gostao je tamo u jednom hotelu, skakao ovo ono i čuje da njegovom drugu... Po čemu je skakao? Sa Svetog Stefana je vrti skočio. A, na koga? I uglavnom čuje da je... On kad skoči uvek je desna riba ispod. Čuje da je njegovom drugu nedostaje neki jastuk sa kojim on voli da spava. On je bio ne znam koju zemlju, on je otišao, uzeo jastuk i donio mu jastuk i tu zemlju. To je prijatelj. Pa što se ne ugledaš malo na njega, maturi? Pa koji ti jastuk nedostaje? Ne treba mi ništa kad imam grudi tvoje. Jao, da li viš da su tako pričali njih dvojica sada? Šta ti nedostaje kao, brate? Šta misliš da Nikoli nedostaje sada, Nikola?
Šta mu sad najviše fali? Šta misliš Nikola da nedostaje? Da, šta mu fali u ovom? Znači, mislim, mislim da Nikoli Rokoviću ne fali ništa. Ne fali njemu ništa, nego zato ono... Zato što prvo i taj put na to hodočašći put u taj manastir je zaista veliki gest i to što je skupio taj novac samo pešačući do tamo je zaista nešto što treba pozdraviti. Njega kaže pozdrav. Samo pešačić. Ja, druže, kad treba da se popremo odavde do kancelarije gore, jer sam nešto zaboravio, boga mi tri puta... Pa zato, pa... Sačekam 15 minuta da vidim da neko ide gore, pa da ja ti kažem, ne, ponesim da trči ovdje. Sprat dok se popnem, na drugom ostanem. A ti imaš lift, to je bilo lako. Dobro, ovaj, ništa, eto, lep gest i dalje... Ne, stvarno ovo... jeste i za pozdraviti i za čestitati. To, čekajte, svakom častu. Stvarno, vjerojatno je u ovom trenutku najispunjeniji čovjek na svijetu. Ono, zamisli kad si svjesan da nešto što radiš... Zamisli, brad, došao posti jer ti imam Bosičić. Nije poenta u Ivanu Bosičiću, nego u prijateljstvu, razumeš? To je ono što ti on objasnio. Šta misliš? Po jastog čovjeka. Šta je prijateljstvo? Pa jedna lepa stvar. Kako to izgleda? Pa sigurno ne kao ti, Kent. Zašto? Ćeš da radiš sa nama intimno pitanje? Hoćeš da nam zadržiš na timu? Da, šta misliš ko je koga pitao da slikaju? Šalim se. Ivan Bosičić, Nikola ili Nikola Ivana? Mislim da je Ivan Bosičić Nikola. Misliš da je Nikola popularni? Pa aktuelni u ovom momentu. A, no. Dobro. Ajde da se držimo zadruge. I elite, čovjek koji... je pravi prijatelj. Jel ovaj nastav sad prvi put čitam? Ne znam više. Kaže, voli me, evo sad ću ti pročitati, ne boj se. Kaže, voli me, a leže kod drugog u krevet. Zola ne razume Miljanine varijacije u raspoloženju, iskazao gađenje prema Kačavendinom ponašanju, ponižava me, odakle dolazi. Dobro, da, definitivno je Zola i pre nego što je diskvalifikovan imao je okršaje sa Milanom na te teme. Što ne bi, što nije negde okej, jer kao ta, to ćemo, to se uvek sklanja po strani, to je totalno nevažno ko odakle dolazi. A što se tiče Zolinog ulaska, pa negde za sve bio šok i svi su u tom momentu čekali zapravo Miljaninu reakciju. Pozdravili su dole. Se, a? Kako? Da scrollam dole. Ne, mislim, ne moraš, kako da želiš. Čitaš nešto? Ne, razmišljam. A sad jesu li oni stupili sad u vezu? Ja nisam... Sklapam rečenicu u glavi. Izvini, meni nabira 1000 reći u ovom momentu. Ja bih 1000 stvari rekao, znaš, a moram da sklapam. Što, pod emocijama jesi vidio da se Zola vrati? Da. Jo, majko svet. To je meni, ja želim da se oni pomire. To je prava ljubav. Čekaj, jel tebi Zola favorit? Ne. Ko ti je favorit? Pa nemam favorita. Meni su svi oni podjedni. Svi su mi ko deca. Svi su mi ko deca, pa kad ih pratim 24 sata i ne bili mi ko deca. Aha. Realno, više nego djecu što bi pratio, što da ne. A ovej, Slađa Bošković, rekla je, šta jedva čeka. Da, večeras na televiziji Pink od Dušice Jakovljević, u 22 časa biće suočavanje Aneli i Jasmina. Kako će to da izgleda, brate? Mislim da će da bude... Ti reci nam nešto, šta misliš, šta znaš, ne znam, vidim da se sve nešto skrivi. S obzirom da si rekao da sam na odmoru, vrlo je očigledno da ne znam ništa. Ali ono što mogu da... Šta misliš, šta očekuješ ti? Eto, ali ono što mogu da pretpostavim jeste da će Alibaba... Kada bude došlo do tog nekog sukoba, morat će dođe do sukoba, njih dvoje će morati da se svađaju, to je neminovno. Pogotovo što posle... Eto, koliko je prošlo 8-9 meseci, konačno dolazi do suočavanja onoga o čemu pričamo 9 meseci. Ovaj jedan iznosi svoju stranu, ona drugu i sve se negde ne poklapa. Jedina poklapanja su nekim sitnicama koje nisu, mislim, kako ti kažem, ne da nisu bitne. Ne tako da nisu, zvane poklapalice. Poklapalice, da, poštapalice. Kako narod komentariše? Ko? Je, narod, kako komentariše? Narod. Ko im je bliži istinu? Ja sam kako Lana komentariše. Kako Lana? Pa dobro, Lana je blizao. Baš me zanima i Lana. Reci kako Lana, ne, ako znaš kako Lana komentariše, ti reci. Znaš šta, pa svi jedva čekaju i negde su podeljeni. Neki su za Alibabu i za Staniju, drugi su za Aneli. Imaš i one koji su za Aneli i Anjuša, samo Aneli, pa ti sad kleti. Ali poenta svega toga je da mislim da će Alibaba večeras kada bude došlo do preklapanja, da on nije verbalno...
da bi sedeo i saslušao nekoga preko puta pa da on nastavi da to ide nekim normalnim tokom. Da, brate, ali on ima nekako... I mislim da će večeras pokušati čak i da izađe iz emisije, s obzirom na to da je odbio da se suoči sa Aneli, nije hteo, nije imao valjda hrabrosti da uđe onaj dan kad je bio petak. Tako da vidjet ćemo. Ali negde moje pretpostavke su da će to... Nemam pojma, ja sam u fazonu da on ima više prednosti u svakom smislu. E sad, da li će možda da se uspaniči kako on reaguje u tim situacijama? U smislu što je... Ali pazi, ona ga najbolje poznaje. Ona je njega prepoznala na ekranu, po bradi i znači nije mu videla lica. Znači, tačno zna žena kako se ponaša, gestikulacije mu zna. Ona je pričala unutra, ja sam slušao kad sam još radio. Da. O nomad još. Da. Da, ona je pričala i u par navrata kada ga je izimitirala je ono što je on zapravo uradio u studiju. Znači ona njega apsolutno dobro pozna i zna kakav je, kako se ponaša, tako da mislim da je vrlo dobro. Zato je negde njoj, na njenoj strani je sve jer zna kako da se ponaša. Dobro. Ali vidjet ćemo što će... Vidi kako smo mi ovo izanalizirali, Burazeru, kao derbi kola. Jedno čekam ja večeras, iskreno da vam kažem, od planova imam da to ispratim. Ja stvarno ću da sedim na pinga. I napravit ću klopicu neku i gledat ću. Hoću da naročim, što ne napravim? Ne, ja moram, zato što to... Okusnije je kad napraviš, pogotovo ako neko drugi napravi. Recimo, Panda je baš ukus... I recimo, on mi je običio, kad smo izašli iz zadruge, on mi je rekao, zovem te jedan dan da dođeš da probaš. A znam, nego smo se dogovorili da to bude kad odemo u Nikšić. A pošto ga nikad nisam zvao, jedno 17 puta... Ja, da li ja još nikad nisam bio u Nikšić? I mi o prijateljstvu. Eto ti, bre. Znači, sve ispliva, ne moram ni da... Pa ćeš sad da vadimo prljave čarape. Vadimo prljave čarape. Dobro, otićemo na kratke reklame. Nikola, ako si saglasan... Pa nisam, iskreno. Ali ajde, moram nečem da se živi. Ne, to moramo, da. Htio sam da ti kažem, ako si saglasan, da posle kad se vratimo, eventualno najavimo i pustimo intimna pitanja, pa ćemo da komentarišemo malo. Mene interesuje i da pogledam i da vidim i interesuje me kako je teko taj razgovor, koliko je neprijatno i da li je neprijatno i znaš, da li se dogovoriš pre toga, šta radiš i kako opuštaš svoje goste, brate moji dobri, da li su uključene u te priče i neke masaže i ostalo. O svemu ću, pa intimna su pitanja, brate. O svemu ćemo pričati i pogledat ćemo intimna pitanja Nikole Žugića, koja ja moramo te prekrstiti. A što ti, šta ti hvala? Nemoj da se ljutiš, ajde. Ma ne. Pa meni izleti zato što on to često govori. Pa ja od njega čujem. Izvini, molite. Ja sam. Ajde, ovo kratka reklama, sad ćemo mi da ti se objasniti. Ajde, izvinite se. I dobro vam veče, moje ime je Nikola i vi gledate novi projekat portala Pink.rs Intimna pitanja. Moja prva gošća je trenutno najpopularnija urednica i novinarka ne samo u Srbiji, nego i u regionu. Uvek bez dlake na jeziku, a poznata po tome da rešeta svoje goste. E, danas ćemo nas dvoje zameniti uloge. Čekaj, Nikola, ja sad po prvi put imam tremu, samo da ti kažem. Pa ja kad sedim pored tebe imam tremu, moram ti priznam. Čekaj, pa dobro, pusti to, sad si ti ispitivač, sad ja moram da odgovaram na tvoje pitanje. Sad si ti šef, ja moram da slušam sad. Moram da ti priznam, s obzirom na to kakva smo pitanja spremili, ja bi imao tremu. Znaš zašto je to zvonce ispred tebe? Ne, objasni mi. To zvonce ti služi da ukoliko možda ne smeš da odgovoriš na neko pitanje, da čisto sumnjivo ćeš iskoristiti, da pritisneš to zvonce i... To je to. I dobijem kao džoker pitanje. Moguće. Dogovoreno. Ajde. Možemo da počnemo. Spremna sam. Prvo pitanje, tvoj najveći prestup u životu. Koji je? Moj najveći prestup u životu. Kada sam na ishrani i kada vodim računa šta jedem, kada pojedem nešto van jelovnika. Ja to smatram užasnim prestupom u životu, samo da znaš. Najvećim. Svojim. Pa, ja druge nemam. Ovako vrlo živim ispravno, trudim se da živim s kodeksom. Ja sam jedna od žena koja ima svoj kodeks, pravo onako učica, i trudim se da živim po tom kodeksu koji je nekad vrlo bolan, ali ponosna sam na to. Nikad nisam ni u jednom odnosu druga. Ne volim da budem druga, nisam volila ni u školi, ni na poslu, ni u emotivnom odnosu. Haseki Sultanija, bravo, sve znaš, tako je, tako je. I nikad nisam otela dečka drugarici, smatram da je to velika izdaja. Za mene su momci, muževi, mojih prijateljica, zabranjena zona, odnosno bespolna bića.
Najčudnije mesto na kojem si imala seks? Nećeš mi verovati, to je krevet. Svako bi za mene pomislio različite stvari, ali ja sam neko ko najviše voli da vodi ljubav u krevetu. Ne volim da isprobavam nikakva druga mesta za vođenje ljubavi, jer mi je to neudobno. Pokušavala sam, priznajem ti. Gde si pokušala? Pa... U auto. Dobro. Na zadnjem ili na prednjem sedištu? Prednjem. Da, to je tesno. I to je bilo samo jednom u životu. Dobro. I onako... Ali nije to za mene, iskreno. Ja volim krevet. Krevet. A znaš zašto? Onda mogu da se razletim. Ma da, što veći krevet, to više mogućnosti za različite načine vođenja ljubavi. Jer ja volim za sebe da kažem da sam ja umetnica u poslu i umetnik u krevetu, odnosno umetnik u ljubavi. Reci mi, pomagalo u seksu? Ne, nijedna. Najveće pomagalo u seksu... A nikad nisi probala? Nisam probala. Ali najveće pomagalo u seksu jeste strast. A strast se rađa iz velike ljubavi. Kad postoji ljubav, to ti je prirodni afrodizijak. I evo možda da otkrijem za gledalce, postoji jedan prirodni afrodizijak. U stvari dva. Koji? Prvi prirodan afrodizijak ti je žena koju iskreno voliš. Dobra. Kada je muškarac u pitanju. Muškarci imaju vrlo često probleme s potencijom. Kada iskreno vole ženu, ne možeš da omane, znaš šta? Ne možeš. Da. A ko je drugi? Donja glava nikad ne možeš da omane tada, kad iskreno vole ženu. A drugi, nećeš verovati, otkrivam ti ekskluzivan recept. Zove se pirotska viagra. Znaš šta je to? Pirotska peglana kobasica. Probajte, muškarci, uverit ćete se da sam apsolutno u pravu. Kako pirotska peglana kobasica? To ti je čuveni specijalitet iz Pirota, koji se dobije mešanjem više vrsta mesa, da ti sad ne pričam, da me ovi ne mi napale na društvenim mrežama, da li ide različite sorte mesa, različite životinje, i to je neverovatan afrodizijak za muškarce. Da li imaš snimljeni privatni eksplicitni snimak? Ne. Nijedan. I nemam čak ni fotografije. Nikada nikome u životu nisam slala eksplicite fotografije i snimke, poučena iskustvom nekih javnih ličnosti koje su dopale ja da sa time. Ne postoji, znači, ljubav zbog koje bih ja to uradila. Kad vas neko iskreno voli, on treba da se pokaže na delu. I muškarci koji su mi inače i tražili takve snimke, znala sam odmah da treba da ih eliminišem iz života. Jer nema šta on da se nadražuje preko ekrana na mene. On treba da se dokaže na licu mesta, a ne ovamo mi svi glume velike frajere, baje i ono na slovo i da ne kažem, a kada dođu na lice mesta, tri manje. Tri manje. Znači, muškarac mora se dokaže na delu, a ne da preko ekrana. Tri manje. Aha, dobro. Negde na ovo pitanje si mi odgovorila, ali seks na javnom mestu? Nikad. Ja dosta vodim računa. Ja sam ti vrlo konzervativna privatna. Što ljudi bi ne bi rekli to za mene. Isto kao što me doživljavaju kao onu domino damu koja ima bič i bičuje muškarca u seksu. Mislim, ja sam ti sve suprotno. Ja sam ti inferiorna u tom kontekstu, u seksualnim odnosima. Pravo sam žensko i volim da muškarac vodi igru. Da moraš da biraš, s kim si javne scene bi vodila ljubav na jednu noć? Dajem ti ponuđen odgovor. Dobro. Sloba Radanović, Novak Đoković ili Miloš Biković? Daster. A ne, onda je na gledalcima da nagađaju koga bi ti zapravo vodila. Pa neka nagađaju, čekaj, moram da se raskomotim u to ime, ovo pitanje je baš ovako... E, onda ti sledeć. Ajde. Reci mi, da li su te nekada jurili oženjeni muškarci? Jesu, to je istina. Je li ih ima si javna scena? Ima. Muškarci gledaju na razvedenu ženu kao da je žena druge kategorije. Ja se nisam razvela da bi bila švalerka ni jednom muškarcu. A što se tiče zauzetih, mnogi su se opekli i mnogi su kroz mene naučili svoje lekcije. Samo da znaš, neke žene jednog dana kada sve prođe, treba da idu u crkvu da mi pale sveću što im nisam raskućila brakove. Svi bruje o Draganovom lapsusu, nekadašnjem Hristos se rodi, pa bi ja sad tebe da pitam, da li te je možda bio blam kad je to izgovorio? Ne, vidi, šampion u tome i da kažem pionjer u tome Žika Šarenica. On je probio led i posle njega svi su nebitni. Pozdrav za Žiku Šarenicu. Ma vidi, to se dešava svakog Božića i svakog Vaskrsa. Neko za Božić viče Hristos Vaskrse, neko za Vaskrs Hristos se rodi. Nije važno šta ko kaže, ljudi moraju da znaju, važne su namere i misli. Njegove misle su bile čiste i meni je to bilo simpatično i da mogu da biram sve, opet bih voljela da kaže to isto, jer on je jedan iskren čovjek, drugo on nije televizijsko lice. Da li si ikada maštala o nekome drugom dok vodiš ljubav?
Ne. Zato što je život previše kratak da bi vodila ljubav sa nekim, a da maštam o drugom. Ne. Ja ono što hoću, ja to dođem i uzmem. Da li je nekoga od kolega držiš u šaci sa nekim informacijama? Ne nekog, mnoge. Koga? Mnoge, neću da imenom, ali što se tiče upotrebe tog mog arsenala oružja protiv njih, oni će biti, arsenal oružja će biti upotrebljen tek onda kada oni mene nagaze. Za sada me ne diraju i ja nikog ne volim da napadam prva, ali u slučaju odbrane branit ću se svim raspoloživim sredstvima. A imaš ih? Da. Za početak, evo, sada što me najviše iznerviralo ovih dana, i to me, da ti kažem iskreno, malo i povredilo, čula sam da su se neke moje kolege, pa čak i sa ove televizije, vrlo raspitivale da li je kuća, odnosno vila Jovana, na moje ime vidio prevedena. Vidio sam na Instagramu. Da. Si, da. I vidio si da sam ja to okačila. Ja tačno znam ko je to uradio, znam i ko iz ove kuće to uradio, a znam i ko je van ove kuće to se raspitivao i treba da ih bude sramot. Reci mi, postoji li neka tajna koja do sada ti nisi otkrila, a da može da se sazna i da naštiti tvoja karijera? Sve su, čak i ta ima, apsolutno je bilo, ali sve su one upotrebljene protiv mene do sada. Tako da sam ja sve svoje brige prebrinula, sve što je trebalo izašlo je na naslovne strane. Mirna sam skroz i ne postoji ništa što u mojoj karijeri može da izađe na naslovnoj strani i da bude kontraproduktivno u mojoj karijeri. Sve je to PR i ja znam kako sam živela i kada sam činila greške u prošlosti, to nisu bile greške, nego su bile lekcije. I ja sam iz njih naučila nešto. I ne stidim se ničak. Ja sam jedna od retkih koja ti je izašla u javnost i rekla da, tačno, bila sam sa zauzetim muškarcem. Koju znaš voditeljku da je izašla i da je to rekla, osim mene? Ako uđemo u sintezu mnogih voditeljki, ajde da proverimo ko su očevi njihove dece i kako oni to reprezentuju kult porodice. Sve su one prepodobne Deve Marije, a ja sam najveća grešnica na televiziji. Koja je najsujetnija koleginica u tvojoj branši i da li si ti to osetila na sopstvenoj koži? Mislim, sad si mi negde odgovorila da jesi. Pa, vidi jednu stvar. Ja sam najviše sujete osetila u fazi mog uspevanja. Ne ovde na Pinku. Na Pinku su drugačiji ljudi. Na Pinku, Pink ipak traži zvezde. Ne možeš ti da radiš na Pinku ozbiljan projekat ako nisi zvezda. Ja sam najgore momente imala na ranije. Tamo gde sam nekada radila, eto mislim, ja sve poštujem, ali ja sam imala mnogo problema sa isfrustriranim ženama u svojoj karijeri, jer mene vole samo moćne i ostvarene žene. Ko su najbolji učitelji u životu? Tvoje lekcije. Odnosno, neko to zove greške, ja to zovem lekcijama. Ne možeš nikada naučiš bolje nego na svojoj lekciji. Da li si se nekada cenkala kako bi nešto dobila u životu? Uf. Pazi, cenkala. Šta to znači, na primjer? Pa, na primjer, ne znam. Uzmeš i cenkaš se za neku haljinu. Kako da ne cenkala? Ako to gledaš, cenkala sam se stalno. Ja sam uvela pravilo da na Instagramu na početku karijere ne naplaćujem. I dan danas sam zadržala to pravilo kada je početan biznis. Ne volim da naplatim početnicima, zato što oni pokreću biznis i nemaju para. Ali im tražim robu. Znaš li ti koliko sam ja para uštedela? Pa sve ti treba. Tebi trebaju nokti. Potrebni su ti nokti. Potreban ti je frizer. Meni ne, tebi da. Dobro, ali potreba ti je haljina. Kapir. Meni je moj Instagram bio faktički moja firma za mene. Sad je to ozbiljna firmetina. Sada neko ko hoće moje storije mora da plati te storije. Pa plati, pa se klati. Normalno. Mislim, nove firme koje traju 10-20 godina, koja reklamira ali ti i dalje početnicima ne, besplatno. Evo, sad me ovo zvala. Evo, ove jakne sad ovde što vidiš. Znači, svako ko počinje biznis, evo to javno kažem, nikad ništa im ne naplatim, tražim samo robu. Ne, ne, to je prosto i tako će biti do kraja života. Koja je najveća greška u životu? Recimo, što sam se toliko nervirala oko škole. Jer to je za mene bila velika trauma, skoro sam opet sanjala. Ja ne predstavim, kaže mi Dragan, ja ne mogu da verujem da si ti toliko to teško pod... Sanjala sam da imam pismeni iz matematike, kod tog Tome, mog profesora koji me mnogo voleo, i da sam uradila pismeni iz matematike, ali da sam zakasnila na takmičenje srpskog jezika u Tršiću Republičko. A od toga mi je zavisilo da budem đak generacije. Eto, sad vidiš koliko... I sanjala sam odeljenje koje je potpuno protiv mene, jer mene su... mrzeli u odeljenju svi. Ali ja, ako ikad budem bila ministar prosvete, uvešću totalan red u sve škole u Srbiji. To ti sad kažem. Kakav red? Pa, meni je to stoji u horoskopu, pre ili kasnije. Kasnije u nekom drugom dobu. Ministar prosvete ili ministar ovih telekomunikacija, odnosno informisanja. Da, meni to stoji u horoskopu, 100%. Ali kasnije, posle 40.
Znači, kakav red? Prvo udžbenici, prvo udžbenici iz kojih se uči. Znači, istoriju ću debelo da revidiram. Znači, da u kom smislu? Istoriju, moraju u istoriji da piše sve ono što je važno, a ne da istoriju pišu pobednici, nego kako je. Ne može o borcima s Košara da postoje 102 reči, a pobijeno je preko 102 učesnika bitke na Košarama. I evo, negde Jovana, stižemo do samog kraja. Uh-huh. Reci mi, šta je najveći poraz u životu? Moj, generalno. Generalno tvoj. Najveći poraz u životu svakog čoveka je da bude loš čovek. Jer na kraju kad se sve ovo završi, kad se ova sad emisija završi, moja i tvoja, uvek će da ostane samo jedno, da si dobar ili loš čovek. Džabe tebi kad je neko vrhunski profesionalac ako loš čovek. Ja takvih mnogo znam, ali su loši ljudi. Pa onda ovde na Pinku bilo je mnogo zvezda, ali bilo je oni koji su gazili druge ljude, koji su ružno se ponašali. Jadan je onaj koji mora drugog da ponizi da bi sebe uzvisio. To su kompleksi. Eto, sve sam ti rekla time. Stigli smo do samog kraja. Ovana, hvala ti što si eto bila moja prva gošća. Hvala i vama što ste pratili večeras prvu emisiju Intimno pitanja portala pink.rs. Ja vas čekam u sledeći. Doviđenja. Boga mi, Nikola Žigić, novinarstvo, nema greške, brat. Dobro si... Pa kao Nikola Žigić, što je u futbolu, to si ti učinio. Pa da, iskoristiš svaku priliku i šansu da ti se pruža. Da se nakačiš u kuću krbaču. Dao si više golova ovde. Prijetan razgovor, lep, dobar. Jest. Neočekivano, nekako pitak i gotivo, eto. Ko je hteo možda da upozna Jovanu iz nekog drugog svetla, imao je priliku kroz ovaj intervju. To je poenta da... nešto što da opet bude i zanimljivo i šaljivo i da se neko možda i nasmeje, ali da opet s druge strane se upozna ličnost iz nekog drugog ugla. A da opet nije ni vulgarno. Potrčila je ona ovdje i neke ljude, da li ih je imenovala, nije ih imenovala. Nije ih imenovala. Nije ih imenovala, ali potkačila je tu i neke ljude i ona jasno stavlja do znanja u kom je fazonu da je interesuje, ono, razumeš, da gazi. Pa. Je li tako? Žena vole i krevetu da se raširi. Se razleti. Se razleti, dobro. Reci nam ko je sledeći gost. Ne mogu da ti kažem ko je sledeći gost. Daj nam neku naznaku. Ali, ono što mogu da kažem je da dovoljno je da ja jedva čekam da sednem u montažu da montiram to. Aha. I da se dobro pozabavim time da to izgleda top. Zato što ima dosta materijala. Zato što je stvarno to. Jel ti bilo neugodno nešto tokom intervjua, ono, da postojiš neko pitanje i to? Znaš šta, generalno to ono što sam i pričao kad sam bio prošli put, kad smo najavljivali sve, jeste negde, kako ti kažem, s neke, ajde, profesionalno mi nije neugodno, jer to je moj posao, ja moram ti postavim pitanja, ali jeste kada možda sutra bude seo neko ko može da ti bude mama, tata, deda, baba, a da je neko s javne scene, pa bude malo neugodno, ali prosto to je posao i nema šta. Da. Takav je posao i ja ga ne volim. To ti je ta priča. Novi vođa Elite? Jelena Ilić Marinković. Jelena Ilić Marinković? Da. Šta očekujemo? Pa evo negde i dok sam dolazio do ovde, ispratio sam početak podela budžeta, nisam celu. Pa, ona je uvek bila neko ko, stvarno kad ustane, kaže ono što misli i ne preza se od tuđih mišljenja, nju to ne zanima, slično kao i njen muž. Samo što Jelena ima dozu i kočnicu dokle ide, dok Ivan nema to kod Ivana, i ni po babu, ni po stričevima. Ne znam šta će da uradi, mislim, negde svi očekuju sada prvu izolaciju Zolo i Miljano, to je nešto što mislim. Ušao Zolo i sad kako da ne bude po trču. Eto, kova što ću imati ponovo. Ali... Jedno, čekam ponedeljak. Da, kraj, pregled. Misliš večeras? Nije, ona je tamo ponedeljak. Kad se to nagomila, kad budem imao dovoljno... Aha, kada se, da, kad se desa stvari. Znaš kako to bude, mi smo to dugo, je to trajalo, ta tradicija. Radimo emisije, pitam za druga i poslednji pregled dana uvek odgledamo temeljito do kraja, jer na samom kraju uvek bude ovekovečani, ali taj dan, jednim seksom Miljane i Zola.
Samo mi je bilo čudno. I onda mi gledamo u pokrivače i svaki dan da, ne znam šta su oni radili pod pokrivača, ali meni je bilo čudno što oni svaki put aplodiraju. Jer smo mi trebali kao publika možda aplodiramo, međutim da. Oni su svaki put sami sami. A ti si to, a ja sam mislio da su ovi u montaži stavili taj aplauz. A možda, možda, bravo. Bravo. Onda malo je logike reki. Ali što su onda, što se krili ispod pokrivača ako aplodiraju? A možda znaju trik kako da se dobro čuje, jer to se čulo bukvalno kao onaj klep što sam ja imao, ne znam kako zove, pa ću ga zvat klep. Sjećaš? Klep, da. Klep. Klep je. Klep je. Ako nema ime, eto ti klep. Eto, klep. Klep, dolazimo i do... Eto, nova pjesma, novi hit. Kleptoman. Ajde da vidimo šta je Maja. Maja ne odustaje od komentarisanja porodice Stanislava, iako je on nešto tu bio izričit, da ona to ne radi. Ej, ja sam vidio neke slike, njih dvoje. Nema slike, dva snimka. Kako ovaj, pa seksa. Pa ne znam, vidio sam baš... Klep, jel? Ali isto je prekrivač. I kažu da se čuje aplauz, ja nisam odnos tima kad je za sliku. A ne čuje se aplauz, ali se vidi apsolutno sve na tom snimku. Gdje da radimo? Pa objavili smo mi pre... I snimak sve, jel tako? Sve, sve. Aj, pa, na Twitter, na uđi na Twitter. Na Twitter. Pa uđi na Twitter. Ono što a reci mi što je ona pljunula pastu posle toga. Šta su prali zube? Pa prali zube ispod pokrivača, to niđe veze. Da. To recimo nije ništa nepristojno. Pa mislim, gleda se... Dobro, vole ljudi gdje imaju svoje intimne trenutke. Razne stvari. Mi smo prošle sezone imali, mirisali prdeže iz stopala i njuškali iz prtlakuha. To si ti radio, sad ona opravo zub. Nikola, prošle godine samo mirisali, sad si probao, boga mi ove bombole. Evo, zvadi se još jedno. Nismo povrat... Ne, neću tu probati. Ne, neću probati. Hoćeš onda nađe, ima. Ma nema. Evo, ima na stopala. Što ako voliš? Ne mogu da nađeš, poslaću ti. Imam telefon. Čekaj, brate, ajde. Ajde, samo pomiriši kesu, ne moraš jesu. Samo pomiriši. Kesa baš prijatno miriše. Znaš što miriše ovo? Znaš što? Udati mi dok. Vidiš da uopšte nije loši čovjek, čak tri puta kreće da pomiriši. On miriše na onaj... Omekšivač? Ne, na Lena. Miriše mi na onaj čips od roštilja. Majke. Yes! Majke, onaj brown. Slagali ste da je to čips od roštilja. Matori! Slagali su te. Majke. Ne znam kako da ti kaže. Možda imam problema sa nosom. Jaj, što brate. Čekaj mi, brate. Znači, sve je u redu u tom Maja Stanislava. E, ne, mislim, znaš šta? U redu je, s obzirom da su imali seksa, da misle da to niko ne zna. A kada misle da to niko ne zna? Pa zato što misle da to nije snimljeno. Kako mogu misliti, ništa nisi snimio, ti si 24 sata. Pa evo ti, kako misle. To se tačno vidi po njihovom ponašanju. Nijednog trenutka njima nije pušten unutra klip da se to zna, da je to da. Nego šta se dešava? Dešava se, dolazi čestitka za Uskrs, Stanislavova ćerka napljuje najstrašnije. Oni se povlače, nemaju ništa, u krevetu, gde god su spavali, da li izolacija, hotel, nevažno je. I onda se dešava, 5 dana se diskutuje o tome da oni imaju problema u vezi. Aha. 6. dan oni imaju keks i od tada Maja nasmejana, Stanislav nasmejan, aha, nemaju probleme, sve je okej, okay, ali nisu imali keks. A gdje su imali keks? Pa zato su prali zube, brate. Jeli su keks i prali zube. I onda, znaš kad jedeš keks, koja je lokacija što su mislili da nisu imali? Mislim da je to Donji WC. Koja je lokacija? Pa spoljni, izvini, ja nisam bio unutra, to je nama Donji WC onaj. Halo, Donji WC, znaju valjda da ima kameru. Makar Maja pa evo, mislim, pokazat ću ti klipa da vidiš da ne znaju. Jedino što se na klipu vidi je da je Stanislav par puta pogledao u kameru da se nasmeje. Znači ne znaju. Dobro, divna priča, vidimo da... Ali misle da to neće izaći. Aha, misle da su sigurnosne kamere. Znaš, pa ma, da li bile sigurnosne, pa, da li ne kamera je kamera. Burno ali jeste. Ali kažem drugu stvar, oni misle da to ne, da se to u tom momentu valjda ne snima. Pa kao, ajde mi, to je to. Jer vidiš da se dešava promjena u 2 dana, a u ta 2 dana da im je baš ono što si kaže prigustilo, pa su morali, bolelo i baš uvo. Pa mislim da su se samo navikli, pošto su vezu počeli 2 dana lepo i mislim, lepa je njima početak veze, lep nije to, nego će kažem 2 dana je bilo sve cico-mico lepotice i onda 3. dan, od 3. dana je krenulo kreve svako jutro. Mm-hmm.
I onda je to verovatno navika i sad kao Maja opet bi da ispoštuje njega zbog porodice, zbog ćerke, a s druge strane bi da ispoštuje svoje želje da ima odnose sa svojim, jel ga, partnerom. Da, da. Da, Munjez ovaj, je svašta rekao? Kako? Munjez. Munjez. Šta si me čuo? Munjez, zato si pitao. Ne, ne, Munjez, Munjez. Šta se pozdravljam? U duhu ove Munjez prethodne priče, Munjez. Aha. Pa mogu ti reći da, da je u duhu prethodna priča. Video sam klip, pa ti zaključio. Šta je to? O, ne, pozdravljam ga ovim putem, on je neko, jedan redki koji se javi da se zahvali za nešto, bilo šta. Tako da, Munjez je, mislim, diskvalifikovan zbog svog ponašanja, ni zbog kog drugog. Mm-hmm. Šta je uradio da podsjetimo ljude? Pa, fizički. Kontakt. Kontakt. S kim? Uroš, malim Uroš Stanićem. Da, i snosi posledice za to što je uradio, nema tu šta. Da. Ali je, od kako je izašao, neko ko... znaš da obično kad izađu iz reality, oni po Instagramu kreću da komentarišu. I obično to ono instant bude 2-3 dana i onda im dosadi kad vidi da nikoga ne zanima. A počinjenje radi, to se desilo kad? Šta, tačno? Diskvalifikacija. Jo. Pa nije sad da mogu neki četiri. Dan. Da, pre neki skoro. Dan. Ima, da. Majke mi skoro. Da, da, četvrtak, petak ili u subotu. Mm-hmm. Mislim da je subot. Da, da. Sad mu je žao, krivo vjerovatno što se to desilo. Pa, pa on priča da mu je krivo što je tako postupio. Da ne, mislim, svako kad izađe bi to rekao. Ali, hoću ti kažem, da obično budu ta, što sam rekao, ta instant oglašavanja i kad vide posle dva dana... Jel ti liči Munjez da bale te čovjek? Ja prekinam še. A... Da. Ba... Našto je zadrati. Bane Čolak, ali još nekog ima. Bane Čolak, ali nekako zdravo živi. A? Taj neki fazon. Idu pre tamo. Bane Čolak... Mada dugo nisam vidio Bane Čolaka. Bane Čolak je iz Njemačke. Bravo. Bane Čolak iz Njemačke. On je švajcarski, može i švajcarski. Je li švajcarski? Pa mislim tamo živi, tamo pa to je to. Epa, vidi se. Eto, Bane. Vidi se uticaju. Ali hoću ti kažem da obično ti kad izađu, dva dana su na Instagramu veliki mudrozborci. Mudrozborci. Ja sam mislio da će reći mudrozborci, ali on je lepo to prekrojio mudrozborci. Bravo, dečko, odlično. Ovaj, kad vide da su nebitni i Bogu i narodu i kad vide da nikoga ne interesuje njihovo mišljenje, oni prestanu da se oglašavaju. Aha. A Munjez je neko ko je odmah privukao pažnju zbog svojih komentara i negde je sinoć izneo neko svoje mišljenje od kako je izašao. Znaš da se to obično promeni, pa ne znam, vidi klip gde ga je neko ogovarao, on to nije znao, pa se razočara, pa možda se neki močara, nekako. Ali ono što je sinoć sve šokiralo na neki način, jeste da on nije pokazivao toliko emocije prema Stefani u realityu tokom učešća, a sinoć je jedno iznad te vesti gde držiš miš, on je zaplakao. Aha, eto ti Munjez nakon diskvalifikacije kroz suze otkrio. Da, on je zaplakao. Šta ga je slomilo na sitnim delom? Evo da vidimo. Vidiš, ja da. I Kamen bi zaplakao. Da imam srce i ja bi zaplakao. I Kamen. Nikad nisam bio ovoliko zaljubljen, kaže Munjez. Da. To je stvarno sve negde, ne mogu kažem šokiralo, ali iznenadilo. On je čak bio, toliko je bio van sebe da je pitao, pitao je Anu. Kakav je tvoj utisak, znaš te Ana odgovorila, nije očekivala da će ga vidjeti uplakanog. Dječko... A pa je on zaljubljen u nas, on kaže... Zato što on ušao, zato što on u studiju ušao uplakan. Pre nego što su se kamere upavile, zato je on nju pitao, jer ga ona videla, zato što je... Dobro, djelovali su oni ono slatko nešto u uči sedili. A znaš da, mislim, znaš, generalno su na neki način, ne znam zašto, ali tako prihvaćeno, mislim... Gleda se na muške suze mnogo jače nego na ženske. I onda kad muškarac zaplače kao... Jer ovo su muške suze, one najteže, bre. Krokodilski. Znaš zašto? Zato što onaj, kažu onaj, više plače da bi manje išao u WC, a muškarci više idu u WC. Sad će mu njez da me pljune na Instagramu, majko sve. Kako mu ide Instagram životac? Nešto sam... Kako? Santiago nešto. Santiago? Santiago Bernabeu. To je neki stadion, jel? Onako, ništa posebno. Ne znam napravim fotbol. Neki onako lagan stadion. To ti je najveći, najskuplji stadion na svijetu. Santiago.munjeze u našoj stadion. Santiago, sa J ili I? Bez J. Santiago. Santiago, pravo. Ne, to vam prvi. Santiago.
Santiago, Munjez. Munjez Santiago. Verovatno je zaključan, nije. Nije. E, dobro, njemu pravo ime i prezime. Daniel Santiago. Dujković. Danilo Dujković. Daniel Dujković. Daniel. Daniel, da. Salo, na kraju. Kako onda mu nije? Zato što... Evo, ovaj, on se... dobro. A, brz, brz. Kao ovaj, htio sam da mu ispratim u storiju da vidimo šta on ovaj, kači i tako dalje. Najavio je gostovanje, Paliti TV Pink, dobro, vidimo da teško mu je bilo. Teško mu je bilo. Pa teško je. E pa, ili to I Ana mu platila kafu čak, možda li mi? Pa ti vidi koliko mu je teško bilo. Posmatram nju na streamovima, 4 dana ne izlazi iz kreveta. Čekajte, molim se, evo da vidim se. Možda skine kadar s mene. Težak, težak. 4 dana ne izlazi iz kreveta. Ali ne. Ču, čekaj bi. To mi je teže nego išta. Ni diskvalifikacija, ni ništa. Sve u redu. Sve sam zaslužio, samo ne mogu da je gledam takvu. Za dečko, iskreno svoje emocije. I ja vidim stvarno da ti je teško. Imali smo prilike da popričamo malo pre emisije i ja moram da kažem da i stvarno sam se iznenadila jer eto nekako stekla sam utisak da stvarno si ulazi u cije veze. Da prekidam, rekao sam ti malo pre, ja apsolutno nikad ne želim, to je za mene neki vid slabosti da kao glumiš žrtvu, budeš žrtva. Ja u ovom momentu uopšte nisam žrtva, niti sebe smatram žrtvom, niti želim da se predstavim. Ti plačeš zbog ljubavi? Samo zbog nje i to je to. Samo zbog nje. Da sam rekao i honorari. Ovo me inspirisalo da odemo na jedne kratke reklame, ali uz pesmu Kad čovjek voli ženu. Da sve je spreman osim da je kaže. Ok? Može. Pa ja mislim da je to isto iskrena pesma kao i ova od Jelena Tomašević. Može. Kad čovjek voli ženu, evo, inspirisanim u njezom, njegovim emocijama, jednostavno otićemo na jedan kratak blok reklama. Uz... ove nežne tonove, jel? Dira Merlin. Tri, dva, jedan, vi ste reče nama, Đole, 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 sve ga žene vole. Moramo da najavimo jednu fantastičnu, ne moramo, do duše, niko nas nije nagovorio, ali hoćemo da najavimo zato što planiramo i da odemo, da vidimo šta se dešava i šta ima da nam pokaže kompanija koja, ne radi? Zovut. E, ovo je kolega. Kolega je pokušao da se podruži sa svima vama i da kaže da moramo da najavim, to jest ne moramo, ali da ćemo najaviti nešto. Kolega, ja ću te sačekati da to najavimo zajedno, nadam se da će to brzo završiti, zato što kako je grickao ove bombone što smo prije uzeli, jedan mu je pao tu, to jest nekoliko on kako je krenuo da podigne, on je greškom pojeo bubicu. Sad gornji dio bubice nema i sad samo to treba da mu nataknu, što bi rekli, i onda se vraća da najavimo 66. Međunarodni sajam tehnike i tehničkih dostignuća, o čemu se zapravo detaljnije radi, čućete jako brzo, je li tako kolega? A? Se čujem? Jel se čuješ? Sve dobro. Dakle, htio sam da kažem da ćemo se potruditi da odemo, da vidimo, jeli, šta to planira da pokaže i čime da nas oduševi ove godine kompanija koja je apsolutno dominantna u ovom delu Evrope, ali ja tako znam, jeli, nemam saznanja da ima nekoga ko ovako rapidno, jeli, pravi bespilotne letelice, dronove i širi svoj posao na još sfera. 66. Međunarodni sajam tehnike i tehničkih dostignuća pokazat će nam i gde je u ovom trenutku budućnost, a u budućnost gleda niko drugi nego PRDC, pa ćemo eto otići da to vidimo. Vama preporučujemo da odete ako se interesujete za bilo koje ove vrste jeli, tehničkih ovih sajmova. Ovo će biti idealan skup za ljude s kojima ćete moći da prozborite koju. Da, to što se tiče PRDC u većini slučajeva ratni dronovi, dronovi koji služe nekim svrhama, znači specijalizovani su, nisu obični, ja pretpostavljam da imaju i neke obične dronove, ako ko bude zainteresovan. Brate, ja mislim da su svi dronovi neobični. Svaki dron je neobičan na svoj način. E, dobro. Hteo sam, molim te, daj mi to, hteo sam da ne zaboravimo to da kažemo i razmišljaj o tome šta želiš. Znači, da budeš kad porasteš. Jel imaš neke želje? Imam. Imaš? Imam. E. A ja bih to nazvao pred ciljevima, nego željama. Dobro, ja imam jednu lepu vest za tebe. Baš ti hvala. Danas se slavi pojava časnog krsta u Jerusalimu. To je bio jedan trenutak u vremenu
koji je nešto označavao i nešto pokazivao, jeli? I kaže, samo sekund jedan, gde je tekst? Prema narodnim običajima, u kasnim večernjim satima valja pogledati u nebo i ako vidite četiri zvezde postavljene tako da obrazuju krst, ispunit će vam se želja. Znači, razmišljaj šta ćeš da... Ako ne vidim, neće. Ti si odmah ušao s neverničke strane u ovu priču, tako da, brate moj, ne znam šta bih ti rekao. Ako vam se ukaže to četiri zvezde, vi nađete simboliku, poželite želju, izađite na terasu, bit će sigurno... Biće sigurno to. Biće sigurno četiri dobro, neke zvezde, dobro. Tu ti samo treba da ih vidiš, brate. Ako nisu na ovoj strani, izađi ispred zgrade pa pogledaj onu drugu. To je ta priča. Lepa stvar. Zvezde su uvijek tu, samo treba da ih sastaviš. Da, razmislite šta ćete poželiti večeras, to sam hteo da Boga ne zaboravimo. E, imali smo, pročitali smo za jednu željenu, eto možemo i da objavimo ljudima, može se neko prijavi na konkurs, može ući na Viber. Uh-huh. Naime, jedna željena je odlučila da ostavi svoj stan, nekom od možda vas, nas, da se prijavi za to, na Viber, Stefan Kandić ti je poslao. Stefan Kandić ti je poslao. E, dobro. Dakle... evo ja ću da se prijavim. Polako, sine. Evo ja ću. Polako, dečko. Znači, Željana, stani u red, Željana daje stan u zamenu za doživotno izdržavanje. Absolutno, ima i tabane da golim zubima ako treba. Ima sad tu, ima tu sviše pitanja, čije je doživotno izdržavanje, da li tvoje, mislim kao dok si ti živ životom da izdržavaš, ne znam šta je mislila, možda Željana nije ni stara. Da. Nego samo a mi tako. Nemamo sliku te Željane. Pa, mislim, vi. Ti si pre slike rekao da ćeš tabane da grizeš. A oču nije problem. Tako da šta sad, brate neću moj? Neću se ništa promeniti, nemoći ništa da brineš, nego pitam samo ovo. Nego da vidimo će imati šta da se... Pa, ne znam koja je priča. Pročitajte na Red Portalu, svakako detaljnije, kao što možete vidjeti, imate tamo. Red Portal nudi razne mogućnosti, što ćemo vam sada i dokazati, jeli? Kada ukucate ovako Red Portal, neko rekao stavi. Kada ukucate ovako Red, daj molim te ovo. I kliknite Enter, vidi, brate moje, na 3 sekunde si od gledanja televizije. Evo, ovo smo i prošli put radili. Pa brate, ovo ću da radim dok ne naučiš. Jer ima ljudi koji dalje pitaju kako da vas gledamo, da. A žive u inostranstvu, ozbiljno, ne mogu, znači ovo je za sada a u pojedinim državama jedini naš. Onda to snimiš i obliš, na primjer, na Instagramu, TikToku, gde je nešto viralno, da to ode tako, da ne moraš da ponavljaš. Uh-huh. Ima i tu istinu. To bi mi, mislim, pala pamet. Ti si nas mislio nešto, jel? Hvala. Nisam palo mi na pamet. Eto, kad već spominjemo Red Portal, na Red Portalu imate i Red Radio, koji inače možete slušati ako ste po gradu na 93,7 MHz, a ukoliko ste van grada, to jednostavno možete učiniti tako što ćete ući na Red Portal i kliknuti dugme play, uživati u najkvalitetnijoj muzici. Evo, kao što vidite, ovo je pljoska, ali nekakva obična pljoska. U pljosku kad otvoriš, ti čuješ najkvalitetniju muziku. Uh-huh. Možemo to i da probamo. Znači, probamo. Ajde. Ajde, ali nam treba sinhronizacija i sa kolegama iz režije. Ajde. Znači, ti uzmi da otvaraš pljosku. Ajde. A ja ću u tom trenutku da uradim jednu magiju, polako odvrći to. Da, pa ono kao... Znači, lagano odvrći, a ja ću tačno znati u kom trenutku si ti odvrnuo i pretpostavljamo da će muzika krenuti. Ajde, vidim. Evo, ti sada odvrćeš. Evo, ja znači, samo da vidite koliko je ovo verodostojno. Pa ja odvrćem polako, čisto tako da on bude, polako, nema laži, nema, i u trenutku nema, kada on bude podigao ovaj poklopac, muzika će krenuti. Naravno, muzika koja svira na Red Radio. Evo. Evo, ja sam podižem poklopac i muzika. Evo. To ti je to. To je ta priča. Ajde, lagano kreni da zavrćeš. Mislim, ti čim približiš tu, to staje. Vidi, već staje, već staje. I ja zavrstite u tiše, tiši nesto. Ne, ne. Uživajte dakle, u najkvalitetnijoj muzici. 93,7 MHz. Da li si nekada vidio svirajući pljosku? Ne, interesantno mi je. Šta je najčudnije što si vidio u životu? Ozbiljno te pitam, da. A da nije seks Maja i Stanislava? Pa rekao sam tebe. Mene? Ti si fascinacija. A, je tako? Ti si s drugog univerzuma. Pa jesam, brate. A stvarno? Pa činjenica. Da te nema trebalo biti izmisliti. Da. Skoro kao da sam izmišljen, brate. Tačno. Da. Za čije dobro? Ne znam. Ne znam. Dobro ove televizije, što te ima. Veoma je moguće, brate. Veoma je moguće. Jesi unikat. Tako je. Znaš kako je tebe? I treba me negovati. Kao pande. Kao pande, izumrele vrste. Uvek dođite i mazite me, pazite me, dajte mi novac.
Ja ću se već snaći. Ne mora bambus, dajte mi novac. Ne sekirate ništa, mogu da vas izbambusam ako želite. Sve za novac radimo. Čuli. Čuvamo. Željana javi. Željana. Može i novac u obliku bambusa. Da. Olaj kao. Može i tako, brate. Dobra priča. Nikola. Molim. Šta ćeš nam još reći? Šta te zanima? Pa, ostao si dužan da nam kažeš ko ti sledeći gost. To smo se dogovorili. Ne, rekao sam ti komisar. A? Kad izlazi epizoda? Ja sam svakog drugog petka od 20 časova na YouTube-u, Pinkeresa i portalu. Pinkeresu. A kako znaš kad je drugi petak? Pa evo, sad je ovaj bio pre par dana, znači onaj tamo. Ne ovaj sad što ide, nego onaj tamo. Da. A to je onda četvrti. Iskoristit ćemo priliku da iz ove emisije ne odeš, a da ovo ne znaš. Dakle, počinje da važi obaveza korištenja rodno-senzitivnog jezika. Evo na koga se to odnosi, naravno, mediji su prvi na udaru, zato ti ovo sada čitam da bi znao. Ne znam da si ovaj... Mislim da znamo čemu se radi. S obzirom na ovu Euroviziju i na ovo sve, mislim da je to o tome. E, pa to ti je ta priča. Sada zakonom se predviđa i mediji su dužni da prilikom izveštavanja koriste rodno osetljiv jezik. Šta ti misliš o tome? Samo bit će nekih kazni ako se to ne bude sprovodilo. Šta ti misliš o tome svemu? Znaš šta, generalno svako ima pravo da se izjasni kao ono što želi i okej, ja s tim negde saglasan kao to je tvoj život, radi što hoćeš. Ali znaš, kao, nešto ti objasnijem, ja se sad izjašnjivam da sam vanzemaljac. I sad ti me, zašto me nisi potpisao kao vanzemaljac Nikola Žukić? Pa sad si se tek izjasnio. Potpišite, dečka, molim vas. Dajte jedan potpis, brzopotezni, Nikola Žukić vanzemaljac, da postane ta potpisa. A i čisto da mi ne bi morali da plaćamo kakve kazne. Znaš šta, biologija je nešto što, misli, znaš, ne možeš da promeniš izjašnjavanje. Ne, ne, nego... Ja sam biološki muško i ja sam on. I to je kraj tačka. Osećao se ja, ne osećao se, mora se okupat da se ne osjećam. Da. Tako da, ali stvarno, evo, vanzemaljac, hvala vam. Dodajte Nikola Žugić, vanzemaljac. Žigi. Si kakav, evo, pa sad ću da te tuži. Molim vas, nemoj da nas tužiš. Nisam ja neki običan vanzemaljac. Čuje, ovo moj advokat vidi i neko pripremi se. Eto, i to je tako lako. Znači, sada kada budete oslovljavali nekoga na televizijama... Ali znaš šta je problem? Zato što ti imaš kao, tipa, ja sam žensko, ti si muško, ti si učitelj, ja sam učiteljica, ali ako je Nikola ono, onda šta je on učitelj? Ono, treba reći učitelji Nikola. Ja, što se tiče toga, učitelj, učiteljica, i to je diskutabilno, ima prostora da se priča, ali... Evo, Nikola Žigić, vanzemaljac. Evo, tu, pa advokat moj nek spremi tužbu, ja nisam Žigić, ja sam Žugić, ali hvala na potpisu. Hvala na... Ovaj... Ne, stvarno, znači, nešto što je biologija, mislim, kako ti kažem, ja ne mogu sad, a pritom zamisli, dovedeš gosta kog upoznaš, eto, tada, na primjer, i dovedeš ga i on sedi tebi u studiju, ti mu se sve vreme obraćaš sa on, jer je... Jor, se izjasni posle emisije kao nešto drugo? Ne, nego, i on ti kaže u sred emisije kao, ali ja sam, mislim, žensko. Imali smo mi tu situaciju. Šta si ti žensko, ti si muško. Bilo je i tih situacija, brate moj, dobri. Međutim, je iskato bilo žensko, ali je u stvari muško, ali nismo mi smjeli ništa tu da kažemo jer je nekako jači bio od nas obojice. Tako da smo mi čutali. Ali smo čutali. Onda stavi lepo nešto iz tetovira i znak da znamo roze, plavo, da znam šta si. Pa jer ne, ti... ali vidiš da je to ideja da se o tome priča, znaš. Tako da možda je to. Pa mislim, ako ćemo na tome, ako će da mu se bazira možda nekom pevaču karijera na tome da on gostuje u emisiji... Kako ti znaš da je on pevač, brate? Pa evo, na primjer pričamo o pobedniku švajcarski. On je pobednik. On je nebinarna osoba. Pa znači, ne on, ali gledaj sad. Ono je. Ono je. Ali gledaj sad. Šta to znači? Kako si ti ono? Pa ne mogu da ti objasnim jer ja nisam ono. Ali hoću ti kažem drugu stvar. Ako će meni karijera pevačka, na primjer, da se zasniva na tome da mene neko zove u studiju i da ja pričam o tome što sam nebinarna osoba, umjesto pričam o svojim pesmama, onda bolje ni da nemam karijeru. Da, da. Ne razumemo mi to izgleda i dalje. Pa ne može, pa ne može ni da se razume jer ti si ovo... To samo na tom nivou, kada vibriraš na toj frekvenciji, non-binary, to tek tada razumeš. Van kamera ću da se izrasti. Stani, jel oni kao, to mi jasno, jel on kao, ili ga privlače i muškarci i žene, ili ga ne privlače ni muškarci ni žene, ništa. Ništa nije radi. Ne, on je sam sebi, valjda, on je nedefinisan. Radi što hoće, bro. U tom trenutku. Ali zamisli. Da, da. Ne znamo, vidiš, dosta toga ne znamo. A pritom, eto ti, Eurovizija, njegov nastup se na kraju sveo na to da li je on ona, ono, ono, šesti rod. Pa jer ne znam ljudi ko je pobedio, ljudi pitaju ko je pobedio, on kaže on, alo, nije on, ne znam. Pritom se zove kao
kao ribica iz Male sirene. Da. Kako? Zove se kao ribica iz Male sirene. Nemo. Nije iz Male sirene to. Nije, nego ima crtani Nemo. Ima Nemo, da, bravo. Da, pa to je potraga. Neki crtani znam da postoje. Potraga za Nemo. Pa potraga, znaš, on traži sebe. Eto, pa možda je baš zato to i ime, vidiš. Ima i neka teorija zavere da je Nemo kao ribica, ali neću to sada pričam, da možda ima neke deci koje gledaju ovo, njima će baš biti tužno. Nebitno, ajde, vama ću potrebiti. Ali sad si rekao, Nemo traži sebe, verovatno i ovaj Nemo iz Švajcarske traži pa, sebe. Pa valjda je našao ono, ono. Pa to, a nemoj, brate, to da pričaš. Pa svi ćemo da umramo. Nemoj to da pričaš. Joj, pa kao, dobro. U suštini. Će biti nekih reklama. E, dobar je, dobar je. Dobar je bio. Ima li kakvih reklama? Nemo je umro, gotovo je sve, nema, kraj. A što si ponovio? Kraj što svega. Što si ponovio, niko to nije čuo. Šta nije čuo, stoji iza tebe, druže, vidio sam kada. E, pa mogu ja da razbijem jednu dečiju? Pa kako si ti razbio? Pa te da mraz ne postoji. Nemoj da pričaš, brate, ne. Aj, sad reci još. Da je Snežana bila s Turcima i... Ne, brate, ovo će to. Deco, draga, da je da mraz ne postoji. Kraj tačka. Dobro je bila fora kao Bebi Lazanja s jedne strane i pobjednik Eurovizije s druge strane i piše imao glasova, nemo. Jaka fora, brate. S koga si navio na Euroviziji za Jelenu Tomašević? A što je smešno i da si navio za Jelenu Tomašević? Ne, pa pita, zašto si nije takmičila, bilo bi smešno jer se nije takmičila. Pa sam ja zamišljio to kao da je. A za koga si ti navio? Pa ako ćeš iskreno, ja sam stvarno zdušno... A ne, ja sam stvarno zdušno podržavati Adoru, najizbjednije. Ali negdje, ako stavim to po strani, ako stavim po strani da ona naša, definitivno Hrvatska mi je broj jedan. Ako stavimo i njih po strani? Ako stavimo i njih po strani, onda bi to bio Francuz koji je magičan. Dobar, ali meni je Francuz bio previše dobar, tačan i dao sad da ne može da pobjedi. On može biti četvrti, to sam odmah znao, eventualno treći. Ja sam iskreno, koliko god da sam podržavao Teodoru, predviđao pobjedu Hrvatskoj. I to je meni bilo ono... Hrvatska je broj jedan i nema niko osim Hrvatske i ne postoje. To je bilo pitanje. Šta da se otvara? Šta da se otvara? A koju bi ti pjesmu volio da čuješ, a da nije Jelena Tomašević? Da ti, ono, što pa, se a ne možemo, a ne možemo to. Šta ne? Možemo. Nemo šta ne možemo, možemo, možemo sve. Možemo sve. Ba samo reci što ja, želiš. Hoću Francuza sa Euroviziji. Francuza hoćeš sa Euroviziji, brate, za tebe. Francuza hoćeš album od novih. Kako se zove? Ne mogu kucati Francuz sa Euroviziji. Možeš. Možeš. Francuz. Euroviziji. Tako, Srbi googla, brate. Francuz sa... Izašla ti. Eurovizije. A kako ćemo izaći? Sa prevodom. Vizije. Vije. Tako ću dostaviti. Pa tako kuca. Vije, ajde, beži. Što su ja ću te pa prepravljati sad. Što su? Evo ga, brate, Slimane, brate, Slimane, brate, mon amour. To ti je to. Nađe ga on, brate, tačno znaš šta ja hoću. Čet, ali hoćeš li... Ja sam ti, prvi spot. Ja sam ti u sinergiji sa tehnologijom. Kako? Ništa. Ovo je prvi, jel? Kažem da je sve... Moramo da idemo odmah. Sve je u redu. Evo, odmah, ja ne čujem. Ajde, čao, ne. Čujemo, nadam se da da, dragi prijatelji. Naš kolega kamerman rešio je da se izjasni kao Batman. Kako da se izjasni? Pa da. Tako. A ovaj Francuz koga smo pogledali, ovaj, to je dokaz je da je Eurovizija pre svega jedno pevačko takmičenje u kome je pevač ne pobedi. Izgleda mi tako. Thank you Europe. I hvala, thank hvala, you Europe. Hvala, to sam uvijek da kažem. Stvarno, uvijek. Fantastično. Ali nije dobro, on je bio pretačan, predobar da pobjedio. To ti je neka treća pozicija, to je uvijek tako. Brate moj. Za pobjedu moraš da imaš katastrofa. Šta katastrofa? Što nije pobedio. Bar on. Pa pobedio je. Katastrofa što nije prvo pobedila Teodora. A onda posle nje Bebi Lazanja. Pa koja je bila Teodora na kraju? 17. Znaš ti šta je katastrofa? Unijem se, to sam rekao, znaš? Života mi to sam rekao, ja ne znam, ima liko da mi je šedog tada, ali kad sam pitao što neće koja će biti, ja rekao, brate, zato ono, neće osvojiti, ali neće sad ništa poskao, bit će 17. I eto, lupio sam broj 17. Ima da li si lupio broj? Da li sam lupio. Aj sad ću pa da te zovemo bar da, ono... Reci mi s tobom. Zaradimo. Nikola? Je. Šta si radi na estradi, brate? Pa plaču ljudi. Ništa nam nisi rekao, brate, ali stvarno nisi. Što ljudi sad nešto su urotili protiv Harisa? Pa nisu se urotili sad da je to odjednom. Dobro. I prosto je toga je bilo od kad je krenulo da se iznosi taj prljavi. Ne, nego gledam sad kao ljudi kako komentarišu to, mislio sam da je to gotova stvar, međutim ne. Ne. Haris kao, ali svi se nešto sprdaju kao na Harisovu. Pa mislim, mi smo se
kao narod sprdali kad je korona bila, pa smo pravili mimove, pa što se ne bi... Kako je Haris što kaže? On je Davo. On je Davo, bro. Davo, čovječ. Je dobro, njemu dobro poligon. Ali nije to, mislim, nije da je... A je se ona oglašavala ikad? Jeste, u par više navrata je. Šta kaže sada? Pa kaže, pa obično je to kratak neki komentar da ne želi da se bavi time, da se oni razvode i da je to došao kraj, da je to isti. Dobro. Šta ćeš? Šta? Voda li se ljuti? Nije ni slutio da će neke njegove pjesme biti možda autobiografske. Da. Ali, ko bi rekao? E, moj ti. S druge strane, dao je taj balans u prirodi, jeli? Znaš, jedna tako velika ljubav se završi, ali to je samo da bi se napravilo prostora za jednu veliku ljubav koja nikako da nađe svoj konačan put i tok, a to je ljubav između Miljana i Zole. Znaš da sam znao da ćeš to izgledati? Pa da, da, zato što to je to, znaš, i onda... Mora nešto, nešto, da, mora da, se nešto da se prekine da bi nešto... Morala da se oslobodi određena... Hvala Harisu Džine. Tako je, hvala. A ljudi kažu, ljubav ne postoji, ljubav danas traje toliko i toliko, sve ima rok trajanja, a Miljana i Zola, već je to, 7 godina unazad su zajedno. Da, najavit ćemo još jednom ovo večeras što nas očekuje. Ja iskreno planiram, evo da pogledam, jer želim da vidim kako će to izgleda. Od 22 časa na televiziji Pink, dragi gledaoci, veliko, prvi put u eto, 8 mjeseci koliko suočavanje Anile Jahmić i Asmina Durdžića. Pa boga mi 9. A.K.A. Alibabe, da li će mu za ovo suočavanje biti potrebno 40 razbojnika ili će moći sam da izađe na kraj sa Anili, vidjet ćemo, rekli smo da očekujemo spektakl. Pa očekujem svađu, očekujem da bude burno, ali iskreno neko moje predviđanje je da će možda čak u jednom momentu pokušati da ode iz emisije, jer nije tip ličnosti koja se bori s takvim pritiskom. Dobro, uvijek može da kaže da ima slabu bešiku, na primjer. Kako? Uvijek može da kaže da ima slabu bešiku i da izađe do... A što misliš kako... To je vjerovatno validno opravdanje da se suočiš s nekim ko o tebi iz njegovog ugla priča takve stvari na televiziji, da ti je neko metlu i ostalo. A što misliš kako će nakon ovog razgovora reagovati Janjoš? Pa znaš šta, on je na njenu jednu rečenicu da je navodno slagala da nije imala reakciju, raskinuo, tako da ukoliko on vidi da tog nečega ima, Aneli je neko ko je stvarno iskren, ko... Kako izgleda Bubo Koreli kad se obrije? Aneli je neko ko je stvarno iskren, skoro kao Jelena Tomašević. Ona je iskrena. Hoćeš li prestati? Ona je iskrena. Sad ću da je zovem na telefon. Šta ti je? Reci, brate. Šalim se, ne. Mislim da će biti i u tom odnosu će biti još burnije posle ovog. Iako Janjoš to možda potajno želi da vidi, da se desi, nije mu pravo svakako da... Ja se izvinjavam svima, stvarno slabo se snalazim. No. Šta želiš? Ima debele prste i onda on kad klikne njemu to... A šta želiš? Htio sam da klikneš. Htio da lajkuje sliku. A ne možda se lajkuje na portalu. Ne možda lajkuš na portalu. Izvini, jedna vez. Dobro. E, u koliko završavamo? Pa za koji minut? Šta ima kod zvati? Smo probili? E, pa bilo dobro. Uprosti, probili smo eto termin, nismo ni vidjeli. Tako da eto. Kažu, rejting gore, još 2 minuta možda pričati. Gore, mogu još 2 minuta. Taman da prokomentarišeš ti ovo. Eee, jao, ovdje na tema. Da, šta ćemo, kako ćemo? Znaš šta? A, neke se srećom, jel? Jest, stvarno jeste. I Terza je neko ko... imali su oni buran odnos i sve to stoje, ali čini mi se... Burao je dosta pod. Ali čini mi se i delo je da su se stvarno, da su odlučili da se stvarno promene i da rade na odnosu, da rešavaju drugačije probleme, da ne ide to sve tako burno, jer sada shvataju da imaju nešto o čemu će sutra da se brinu. Kao Maja i Stanislav, sad su ono, i ako neko bi nešto tu iznervira, oni su znovu čuti i progutaj.
Ali je Terzin brat... Ali dobro, uvijek treba isplinuti sve što ti je onaj na umu. Ne treba ti sad da tu nešto održavaš. To bolje, jer to je iskreno. Ne treba ti ostane dlaka na jeziku, brate. Što bi... Znaš, nisu pametni s ovi što nemaju dlaka na jeziku. Što bi rekla Dušica Komić prošle godine, neke stvari možda treba i progutati. Ne treba sve reći, treba progutati. Ja mislim da... ćemo mi ovako lagano i da odemo u odjavljivanje ove današnje emisije koja je bila... Ljudi, progutajte, nemojte sve pričati. Da, vjerovali, ne, ovo je bila emisija. Ne, koja je bila onako, jeli, za ponedeljak idealno. Ko se nije, ono, razumeš... Ko je, po, toko, ako je gledao neko ovu emisiju od početka do kraja i dalje pri tome da je danas ponedeljak, on onda nije, nije kako treba. Da, da, nije normalno. Da. Jel danas ponedeljak? Nemam pojma. Ne, ponedeljak. Nisi siguran. Ako utorak, da mi prođe utorak, ali nije. Ja mislim da ponedeljak. Ponedeljak. 20. Pa meni je zna, sredo rođendan. Za, kako? Meni je sredo rođendan. E, zato znam da je danas pravi. Gde slaviš? Gde slavim? Pa pošto nas još nisi pozvao, pa da znamo gde da dođemo. Jednom eminentnom lokalu. Ide jak gas. Ćao, čujemo se. Ćao, vidimo večeras se. Večeras 20 časova emisija Pitam za druga na Red televiziji. Naravno, ostajete uz naš program. Mi se vidimo nekom drugom prilikom svakog dana, tokom celog dana. Ćao.